Alhemija. Srednjovekovno učenje. Začetak buduće hemije. Usredsređeno na traženje kamena mudrosti za pretvaranje običnih metala u zlato. Nastojanje da se dokaže ono što je nemoguće. Alhemičari su pisali hermetičke tekstove pune simbola, čime su od laika sakrivali suštinu, koja je zapravo imala isključivi interes za duhovni preobražaj. Grana alhemije pod imenom Velika veština smatrala je da alhemičar može transformisati samoga sebe u neku vrstu svemoćnog bića. Ti više nisi svetski megacar, ti si vaterpolo bog. Pitaš se i za prilike i neprilike, ti se pitaš za sudbinu svih bića u vodi. I taman kad treba da se živi po tvojim vaterpolo zakonima, desi se veliki razdor. 91. godina, januar mesec, to se još se nije ništa videlo. Tek je to počelo na leto 91. godine. Već su tad hrvatski reprezentativci nisu dolazili, sedeli su zajedno pa su dobijali instrukcije da li treba da igraju, da li ne treba da igraju. Praktično, ja mislim, 10 ili 15 dana pred evropskog prvenstva u Atini su oni otkazali učešće u reprezentaciji. U Splitu smo bili na pripremama. Neka večera je bila i postao večere. Počinje vatromet. Šta je sad vatromet? Zašto vatromet? Šta se dešava? Pa oslobođenje, kaže, oslobođenje. I tad su počele već te stvari da se dešavaju. To je ono, koga nema, bez njega se i mora i može. Prema tome, to jedino tako može da se prihvati, da se ide dalje. Tako smo i prihvatili. I znam da je onda Nikola Stamenić zvao bukvalno na igrače iz Srbije i Crne Gore. Svi su nas žalili, kaže, ja, vi ste trebali da budete prvi, a sad Hrvati vas napustili. Eto, bili ste strašna reprezentacija, eto šta vam se desilo. No, još nisu shvatili da smo mi možda još jači. Ono, vratili su srpski, taj neki pravoslavni, da kažem, prostor. Motiv je sada bio mnogo, mnogo daleko veći nego ono što je bio u Pertu. Ja sam rekao, mislim, bez obzira što smo u Pertu apsolutno dominantno stvorili to prvo mesto, to se na neki način podrazumevalo. A ovde je sada postojao motiv da sa samo 10 dana zajedničke pripreme da opet se ostvari rezultat. Držao sam tu utakmicu. Držao sam dosta, sam dobro. To je najzrelije kako sam ovdje. Mislim da je ta utakmica nešto fantastično. Mi smo ćutali, bili redove, što bi se reklo, nas šestoro, sedmoro koji smo bili već od ranije u reprezentaciji, podnijeli smo veliki teret, ali mislim da su i ovi što su došli zamenili fantastično sve ovi igrači iz Hrvatske. Eto, prvi put u istoriji osvajamo evropsko prvenstvo i 91. Na jedan fantastičan način. Opet ovi došli i opet osvojili zlato. Ne postoji život, ani vek satkan samo od lepog. Sačekaju vas događaji, često neobjašnjivi, surovi testovi vaše ličnosti i mogućnosti. Dogodi se period koji vam ne da da budete ono što jeste, niti da radite ono u čemu ste najbolji. Desi se dan u kojem vam kažu da nemate više pravo da branite zlato. Da nemate pravo da se zovete olimpijac. Da je za vas Barcelona 1992. zabranjeni grad. Sećam se, bili smo u Herceg-Novom na pripremama i tih zadnjih desetak dana su dolazile informacije idemo, ne idemo, ne idemo, idemo, to je već bila neka agonija. A opet svi ti veliki šampioni treniraju 100%, daju sebe, znači ono, bukvalno do maksimuma svakodnevno, a opet neizvestnost da li se ide na olimpijske igre. Znači 4 mjeseca rada i to je, ne mogu da vam opišem koje je to rada, nas 30-oro, kad vas zatvore negde u neki centar da morate fizički, mentalno toliko da budete jake, spremni, da izdržite te pripreme. Ja se sećam tog dana dobro, kada su nam rekli da ne idemo definitivno, stvarno onako jedan težak trenutak i sportski svakakav, mislim, zato što ono stvarno doživiš to kao nešto što na šta ne možeš da utičeš. Mi smo bili sa pasošem u avionu i ono s pakovanim torbama i na kraju u sekundu 12 nam je saopštena ta odluka. Jeste jedan veliki šok, kao da se neko nečim opalio po glavi, ali jednostavno sve mora se preživiti.
to je jedna takvo poražavajući, da kažemo, pogled u svima njima bio, ja to nikad neću zaboraviti. Jednostavno, to je stvarno jedan užas. Tri mjeseca prošli smo pripreme, onda kaže, ne igraš, a drugo, a mi najbolji. Ubedljivo sam to sve sa Veljom, ja tada lebdim po vodi, onako. U našem isključenju nekome je svanulo. Kako Italijani to vole da kažu, tua morte vita mia, što bi rekli, tvoja smrt, život moj. Italijanima se otvorio prostor da uzmu olimpijske igre i osvojili su oni te olimpijske igre, 92. Mnogo propuštenih prilika za medalju, mnogo propuštenih šansi da se izraste u igrača. 92. do 96. pa sigurno izgubljamo baš 3-4 medalje, ako ne i svake godine. Jedan dobar deo igrača je zaustavio se taj neki normalni proces, razvoj igrača. Pa neki su se izgubili, neki su nestali sa bazena, neki su nastavili da igraju, ali na mnogo manjem nivou nego što su mogli. Neki su mogli da budu dugogodišnji reprezentativci, vrhunski igrači koji su završili, igrali neke druge lige po Italiji. Najlepše godine ispade da sam dao Romi i Barceloni, Kataloniji, igrajući za inostrane klubove, jer sam tad bio za ono najzreliji. Učaureni u prostor koje su činile dve zemlje, Srbija i Crna Gora. Ne samo da je opstala, već se razvijala vaterpolo liga koja je budila i interesovanja i rivalstva, koja sačuvala stari kalup i nastavila da rađa genije vaterpola. Izuzetno jaki timovi preko Bečeja, Zvezde, Partizana, Herceg Novog, Kotora, da rekog ne zabor, Budva, naravno. I to su sve utakmice bile na nož i pošto, da kažemo, jedna sezona je zanimljiva koja se igrala leti, vrlo uspešna sezona da se u suštini pokazalo da vaterpolo koji je letnji sport, što stalno pričamo, da je napravio jednu eksploziju popularnosti baš u tada. Mi smo bili svi mladi igrači, naravno svi ovi stari su pobjegli u inostranstvo jer rat, mislim, nemaština, nemogućnost normalnog života, nemanja struje, nemanja voda, nemanja benzina. Bata Olić i Nikola Stamenić, zanimljivo jako, dobri uslovi, U Point, gospodin Drakulić, to vreme, sponsor U Point i napravio se jedan divan tim i mene su zvali. Samo sam im kaže, Orlić kaže, samo nam ti fališ da pobedimo Partizan. I to je zanimljivo zato što te godine, 91. na drugu, znači prvi put Zvezda dobija Partizan. Dve godine Zvezda nas dobijala, bili su bolji od nas, 92. i 93. Taš i Banjica, pa ti nisimo, ja ne znam, da je bilo za 20.000 ljudi, 20.000 ljudi. I prvo poslije šampionska titula i nisam loše odigrao to finale, sećam se. Nešto dalje, 12 golova sam im dao, dve utakmice i na Banjici i po 6 golova. Tu i zanimljiva epizoda Olivera Mandića kao umetničkog direktora, Baby Doll koja vodi cheerleadersice. Meni to bilo normalno, što ja nikad nisam igrao finale play-offa, to je bila ludnica. I onda sam tek posle 3-4 godine shvatio da smo u stvari doživjeli nešto nesvakidašnje. Srećam se Oliver sa lokicama ili već kako su, mislim, sećam se da je tada bio hit Zdravka Čolića, čija je ona Zvezda. I 92. godine Crvena Zvezda sa Stamenićem osvojila prvo mesto u tadašnjoj Jugoslaviji. I tada je Stamenić i Olić su se povukli iz kluba. Sportsko društvo je tražilo da ja preuzim. Ja sam preuzeo i vidio smo da je zaista bilo dosta problema. To je bilo na vreme sankcija i tako dalje. Mislim, samo u to vreme je bilo dosta aktuelno. Vaterpolo je dosta aktuelniji bio nego sad i bio možda drugi, treći sport. Posle fudbala, košarke. U to vreme je zaista bilo žestine tih 90-ih godina u igri svemu možda najveće. Jer su svi pokušavali na ovaj ili onaj način da budu prvi. Mi smo imali recimo u polufinalu, mi smo prošli Bečej pred punim tribinama i haosom, potpuno sa masovnom tučom. Mi smo završili, čak smo, ne znam, Vasa Subotić i ja smo dobili 4 utakmice kazne, pa nismo igrali neke utakmice u play-offu zbog te tuče sa Bečejcima. I mislim da baš protiv Budve, oni su bili onako najbahatiji.
Da je sudija vidio na prilike se okrenuo da je čovjek to sa pištoljima. Čovjek držao pištolj da mu mahu ovako pištolj. Polufinale, recimo 94. s Budvom je bila, to je teško objasniti ljudima. Mislim, prolazite kroz njihove navijače od hotela do bazena. Na bazenu, ako može da stane 1000 ljudi, ima ih 5000. Mi smo igrali utakmicu, pojeli smo dva razlike, nestalo je struje na 15 minuta. I vi ste u mrklom mraku. Mrklom mraku, u moru, igralo se u moru. Imali smo u Kotoru derbi jedan sa Zvezdom, gde su bili ljudi koji su vadili pištolje, to je 93. četvrta, mislim, tad je bilo normalno da čovjek izvadi pištolj, gde god. Je, duh u 90-ih, kad smo bili klinci, Aljak, kad si mlad, možeš sve da podneseš, šta. Nemaš ni previše mozga da bi razmišljao. Tačno tako, prave 90-ih. Prvo te obrišu, onda uklone skoro sve tragove tvog postojanja, pa kad navikneš da te nema, kažu, ajde sada opet da postojiš. Ali ne možeš da postojiš kao ranije, sada je to otežano postojanje. Na sve to imaš i imidž lošeg tipa, zatvorenika puštenog na slobodu posle odslužene kazne. I taj zatvorenik u čijoj kući je sveopšti haos. Baš to što ste sami rekli od nule. I vratili smo se posle sezona i sačekao nas je novi trener. Novi trener sa novom situacijom u Savezu. Pa Nikola Savić više nije bio selektor, Dragan Andrić je postao selektor, Vlaho Orlić više isto nije bio u Savezu, razno razne stvari su se dešavale. Ja sam pričao baš sa Igorom, sa Šoletom, na dve nedelje pred olimpijadu sam razmišljao da izađem iz toga, jer su bili pritisci sa svih strana. Mi smo tamo bili otprilike kao, čuli su nas kao da smo u zatvoru. Kao da smo najveći teroristi i najveći problem, znači broj jedan u svetu, znači autobus kojim smo se vozili od sportskog sela do bazena, unutra je bilo 5 policajaca. Oko nas je bilo, oko toga autobusa je bilo 4 automobila. Helikopter je gore bio. Tako da su to neke stvari koje u principu... Govorim da mi imamo prokletstvo olimpijskih igara. A prokletstvo olimpijskih igara to znači da je kakav god sklad bio, iako je jedna idila 3 godine, čim nastupi olimpijska godina, odmah đavoli izlaze iz rupa i uvek se pravi neka veštačka aritmija, odnosno nesklad koji ne znam kome i zašto služi, ali nikad nije normalno. Mi smo tad imali svetski igrači u tom momentu, od Šoštara na golu preko, ne znam, Milanovića, Vičevića, Subotića, Zimonjića, Veljko Skokovića i tako dalje, Vujasinovića. Zaista to su bili ovi vrhunski igrači. Prvo ja sam prestao da igram, 95. Sam prestao da igram, pa na nagovor Orlića i Stamenića nešto se vraćam. Nikad se nisam vratio u formu, čak sam se povredio, po treću utakmicu mi ispalo rame, nešto ovde. I dan danas imam neku kosku koja od tada me vuče, ali realno nisam ni trenirao kako treba. Igor tad nije bio više šta je bio, Igor Milanović. Ovo mi nije ni trebalo, nije mi ni trebalo. Možda sam nosio zastavu, pa ajde, kažem. Poslednji trening pred četvrtfinale protiv Hrvata, to je pucalo od tenzije. Svećam se, mali Aca Šapić, tada je imao 18 godina. Vežbali smo nekog igrača više, igrača manje, on igra. On glumi Šimenca na krilu i kako sad Šimenca da zaustavimo sa igrače manje? Onda sam ja kao bio Šimenc, a Šimenca smo trebali zatvorimo. Ja krenuo da pucam i prolazi svaka. Mali Aca daje svaki put gol i ne možemo nikako da ga zaustavim. I tu počinje svađa, da vam kažem kakva je situacija bila. I taj nesrećni Šimenc, to jest ja, umjesto da mi brane, oni mi nisu branili, ali se to ispostavilo da sutra da nismo uspeli ni pravog Šimenca dobro. Mislim da mi je dao 3 ili 4 gola i to taj neki poslednji koji je prelomio utakmicu. Dadoše go, zadnji sekund Šimen zade go, valjda sa 8-9 metara. Ovde ništa nije bilo kako treba, tako da se ponovilo ta situacija, Igor 30 tinke ne bi pogodio. Pogodio bi stativu ili bi se odbilo stative do stative pa izašao unutra, vani mesto da uđe unutra. Tako da
ništa nije slučajno. Nismo mi izgubili od loše ekipe, samo jednostavno možda su očekivanja u tom momentu bila nerealna, ne zbog naše kvaliteta, nego zato što je to ipak bilo naše prvo veliko takmičenje. Meni ta Atlanta u stvari me napravila sportistom, zato što najgori rezultat, mislim, u svojoj sportskoj karijeri koju si imao na toj prvoj olimpijadi je bila ta Atlanta. I u stvari posle te Atlante smo mi videli neku pravu sliku o gde se nalazimo u tom trenutku i u stvari smo morali da radimo tri puta više da bi dostigli taj neki nivo zbog te pauze koje smo napravili. Oni putevi koje smo znali nisu više ti putevi. Ni one formule za zlato više ne rade. Shvatiti da si na nuli, da si na početku i da su sve prečice zatvorene za tebe. To shvatiti pa krenuti. Mi smo učestvovali na evropskom B da bi došli do evropskog A i mi smo osvojili to evropsko B, imamo i zlatnu medalju sa tog evropskog B i hteo bih samo da kažem da ni to nije bilo ni malo lako. I autoritet tvoj lični igrački ka protivniku, pa tvoj lični autoritet ka sudiji, pa onda grupni taj neki kolektivni autoritet ka protivniku pa ka sudiji i tako dalje i tako dalje. I sve to trebalo da se izgradi. I mi smo sve to i gradili. Nije da nismo, ali nam je bilo potrebno vreme. Posle Atlante smo ostali u ekipi samo, čini mi se, Uskoković, Trbović, Savić, Vujesinović i ja, nas petoro, i sedam novih igrača je došli. Mi smo deca od 20, 21 godin, neko i 19, mi iz ono kao dolazimo, strašni Nikola nas trenira, strašni, pozitivno, mislim, ne ništa, jer stvarno trenerčina. Dosta toga se promenilo, ali jedno je uporno ostajalo kao nepromenljivo. Rad, žestok rad, onaj rad do onesvešćivanja i pucanja. Sećam se, 97. godine, on nas čovjek odvede u Majdanpek. Majdanpek, grad, čega? Majdanpek, Zlatara Majdanpek, tako, po tome znao Majdanpek. Ja sećam se da smo bili u Majdanpeku jedno 20-ak dana. E, dobar bazen, dobar bazen. Znate, mili, mi smo imali bazen, mi smo imali neki hotel nesrećni koji se skoro srušio. Nije bilo nigde sata u kako se zove, u bazenu. Ja uzmem od Pekovića tada bio, on je imao svoč, ja ga gurnem u gaći ovde, da znamo koliko ima sati, koliko je prošlo. Jer Nikola nije pričao, samo kaže idemo još jedan put, ajmo dalje, sad krene da se radi tehnika, ono, znaš, ovi te gledaju, ono, kao koliko ima sati, ono, kao, znaš, ono, pa gledaš, ono, znači, bilo je teško. 4 sata ujutru, 3 i po do 4 sata ujutru, 15 dana, samo jedno veče smo dobili slobodu. Veče! Ta generacija, selekcija koja je bila izabrana, ja mislim da je to neki procenat 0,01% ljudi da fizički izdrži sve te napore i mentalno i fizički. Mi rudari taj fazon, malo sedniš na ide, ono, toalet, ono, detonacija ovako radi, ono, stolica, burazir. Nije bilo lako. Pa ne, ono, ideš istim autobusom, ono, odveze rudare, ono, se vraća, ono, u autobusu, blato, burazir. Veruj mi te to, ali ništa, ti ćutiš, voziš. I nema neko da kaže da ga boli nešto. Da je bolestan, ma ideš da treniraš. Ne govoriš mi da si bolestan. Kao došli u moj restoran, hotelski. I ovaj kao čaj. Jel može malo šećera? Kaže, veruj mi, zaslađenje pod pomoć. Od Nikole Stamenića, svi tih ostalih trenera uvek su promenili, pomerali tu neku granicu i išli su s nama do tačke pucanja. Rude iskopane u rudniku Majdanpek odnete su na proveru i utvrđivanje kvaliteta u Sevilju 1997. I Sevilja je bila svakako takmičenje koje je otvorilo novu eru, ja mislim, u srpskom vaterpolu. Pa je bio Stamenić još selektor. Ja nešto nisam tad bio presrećan, nisam bio zadovoljan ni pozicijom, ni ulogom koja mi je bila namijena u ekipi. Ja sam te godine, mislim, da sam oborio tada rekord stare Jugoslavije u broju datih golova u Beču i tako. Bio zaista izuzetno dominantan. On mi je dao tamo nešto da igram. Nije važno šta, ali sam ja to radio kao, bez obzira što sam bio nezadovoljan, nema to. Igrao sam kao da mi je to jedina uloga u životu i kao da je prva i poslednja. I mi tu, Španci izbacimo u četvrtfinalu, Mađari izbacimo u polufinalu,
ne Mađari, izvini, Hrvati izbacimo u polufinalu, jeste? Hrvati izbacimo u polufinalu i s Mađarima igramo finale. I izgubimo finale 3-2. To je bio vaterpolo koji se bazirao na odbrani. Mi smo odbranu igrali do perfekcije, još uvek je pravilo vaterpolo su bila da može da se brani sa dve ruke. To je u stvari gde smo mi pomerili neku granicu, gde smo počeli mnogo pažnje da posvećujemo toj odbrani. Procenat odbranjenog igrača više ukupno, to jest naš igrač manje, ukupno u Sevilji je bio nekih 93%, a u Pertu 98%. Znači mi smo od 100 igrača manje koji smo imali 98 odbranili. I budemo kao nešto razočarani, ali budemo razočarani 2,5 minuta, jer to je bila, vidi da je neko pred Sevilju rekao da ćemo mi da osvojimo srebrnu medalju. Nismo bili srećni, ja to stalno govorim, sreće je jedno, zadovoljstvo je drugo. Znači, mi smo se zadovoljili srebro, što je, nažalost, gledajući iz ove perspektive, malo čudno, ali jeste. Ali nismo normalno bili srećni, ali stvarno, kroz sve šta smo prošli i to, ta generacija u suštini tu probila, da kažemo, led svih tih, da kažemo, pređašnjih generacija, sankcija i svega toga i sa srebrom smo izašli u etar. I poleteli smo. Sledeća stanica bila je Australija i svetsko prvenstvo u Pertu. Sa ovog pohoda zapisane su tri važne stvari. Prvo... Dačan je go dao u zadnjoj sekundi Hrvatima za nerešeno. Hrvatima nama je bila dovoljna nerešeno, a oni su morali da dobiju i taj moj go koji prati mene kroz celu karijeru. Mislim, kao je onaj go protiv Hrvata. Mene je više bilo muka, pa ljudi, ali bilo tu još puno dobrih utakmica. Nije, pusti Hrvate. Ali Hrvati 98. to je naš koji rivalitet je tu bio. Drugo. Onda je Šapki isto tamo Ruse, ono nešto prosuo tamo. Ja sam s Rusima, mislim, u šut 6-6, da bi bili Ruse, ali... I treće. Pa Španija, da, koja je posle... Dobili su nas glat. Preozbiljna ekipa tu, da ne nabranim te igrače, to... Ne znam se ko je bio bolji od koga. Mi su posle u finalu upropastili favorizovane Mađare. A mi smo dobili Australiju za treće mjesto. Australija je to kao neki hit, ovo, mislim, kakav Australija. Njima, ja mislim, bilo je namješteno po grupama, njima je tako bilo namješteno da će da dođe u polufinal. I na kraju smo eto dobili i zato smo bili, ja mislim, i sretni. Ali eto, mislim da... Pobjeda je, kako se zove, ajde, da kažemo, interesantna. Ono, imaš srebro, pa si nesrećan, a imaš i bronzu, pa si srećan. U godini kada je NATO bombardovao Jugoslaviju, jedna bomba kao da je zalutala i u vaterpolo svet. Bilo je to na neki način ponavljanje istorije i događaja iz 1975. kada je Ratko Rudić lažno optužen za uzimanje dopinga, a reprezentacija diskvalifikovana sa svetskog prvenstva. Priča o dopingu bila onako glupa priča, ono, to je, ono, mi tada nismo ni imali neke, ono, kontrole. Recimo, ranije bi to, doping kontrola, to je bilo jednom u godinu dana. Znalo se, ono, ne smeš da se drogiraš, jer ako se drogiraš, to ti izlazi kao, to ne valja, znaš, imaš dve godine kazne i to se ne radi. Mislim, veruj mi, nemam ja šta Vladu da opravdavam, ja njega obožavam, on je moj kum, ali... Čovjek ni pre ni posle toga kakve veze s dopingom nije imao, mislim sad. Igrali su u Romi tad zajedno, Italijani, Firenze, mi svašta našto. Italijani su spremni na sve, Italijani su... Mi smo imali, ne znam, neko finale italijanskog prvenstva. Ovaj jedan iz ekipe, ono od njegovom trošku nabavio neke vitamine, podelio on svima to nama i sad to je neko, to podelio u aprilu. I sad to neko je pio, neko nije pio, a meni se nešto potrfilo. Rodio mi se sin, ja ono u nekom haosu, non stop, ono trening, utakmice, vamo tamo, i ja rekao, imam tamo neke vitamine, ja sad kao da, ono da, imunitet da izgradim, ono, pred play-off, i ja sam to pio i na kraju sam izašao pozitivan na efedrin, nego je bila potraga, zbog čega, bilo je, a odakle mi je efedrin, mislim, bilo je meni bitno da saznam. Taman to pred neko to, kad treba krene taj proces, sam upoznao, to je bila advokatica jedna, i ona mi spomene, kaže, imala sam jedan slučaj sa nekim američkim vitaminima, gde ne piše i tako dalje, i meni se upali, ono, izvrnem sve živo, nisam mogao nađem tu, ja znao sam da je u kući, izvrnuo sam i posle nekog vremena sam uspeo da pronađem, ono, bile su još dve, tri te unutra, i odnesem joj i ona kako je kad je videla kutiju, kaže, pa to je to, evo ti mesec dana, samo da, eto, nešto da ti damo,
Međutim, kretala je kazna od dana suđenja, tako da se potrefila da ono posljednji dan Firence, kad je završila, tako meni kazna otišla. Oni su mi izmislili prevaru. Znaš, oni su izmislili mafiju. Oni su to sve izmislili. I kad živiš tamo, onda to ukapiraš, veruj mi. Njima je sve teatralno, njima je na svakom koraku. Čekaj, care, bre, nema se deraš, pusti me. Tako da su, doći kada je spremio sa sve, ne mogu, kažem, oni su im podmetnuli, bilo je šta je bilo. Vlada ispao iz naše reprezentacije, Tibor pokojni ispao iz njihove reprezentacije. Da li je to slučajno ili namerno, ja ne znam, ali od dve najbolje selekcije koje su se pojavile u Italiji, dva najbolja svetska igrača su bila odstranjena sa to takmičenje. To je jedan nauk, recimo, i dan danas, kada neko uzima američki proizvod, ti ga, ja sad kao trener, govorim igračima, nemojte s Amerikancima da se zezate. Jer oni mnogo toga kriju u tim. Barem su krili, možda sad i ne smiju. Ove, 99. je bila jedna specifična situacija. Mislim da je tadašnji selektor pravio eksperiment koji nije uspeo. Kod nas je Nikola napravio neku selekciju koja je bila u najmanju ruku čudna, kažem ti, čudan izbor treninga, čudno sve bilo. U Savez isto, Savez nije nešto je sa Savezom bilo nešto, ne znam ja, i oni su, ti treneri stražili pare, nema para, mi naravno nikad nismo ni para u to vreme, mislim, ko je tebi dao pare, dao ti neku dnevnicu, ja je zdravo. Ne kukam, nego prosto ti kažem koji su odnosi bili i završi se tako što smo završili sedmi i dobro je da smo i sedmi bili. Doviđenja 90. Zbogom, zbogom zauvek. Dobrodošao, dragi naš novi milenijum. Kad se pogleda od 2000. godine do 2020. reprezentacija Srbije bukvalno svake godine osvaja medalju. U godini sa 3-0, na mesto na kojem je od srpskih klubova pre toga bio samo Partizan, dolazi klub, a zapravo naša repka u malom, vaterpolo klub Bečej. Ima poseban čovjek koji je tamo udario temelje tog vrhunskog rezultata, temelje ozbiljnog kluba, udario Đorđe Predin još početkom 80. godina, kad je vaterpolo počeo se ulaže u Bečej ozbiljnije, onda je temelj vrhunskog rezultata udario Vlaho Orlić, onda kad je on otišao, to se tada nastavilo, jer to već bila jedna dobro selektorna ekipa. Ja sam bio 6 godina u Bečeju. U petoj godini smo uzeli Ligu šampiona. U četvrtoj smo izgubili finale. Uzeli smo 6 duplih kruna u tada SR Jugoslaviji. Imali zaista jednu dominaciju, iako u to vreme, na primjer, Partizan ima izuzetnu ekipu. U to vreme, vi kad pogledate, Partizan ima možda više reprezentativaca Srbije nego Beče. Tamo je ono što je važno bilo, uslovi za rad su bili odlični. Jeste mali grad, ništa nama nije falilo. Ja mislim da je nama bilo izuzetno teško jer je domaći teren bio u pitanju. Mislim da recimo da su tribine tada imale kapacitete, su dograđene ono okolo, na primjer, za 7-8 hiljada ljudi, a da je bilo tada potražnja, sećam se karata, da su nam tada iz kluba rekli recimo za 70-80 hiljada karata. To je nešto neponovljivo. To doživiš od ozdo, ovako gledaš, i ne veraš. Mi smo, na primjer, imali tu polufinale protiv te Splitske banke koja nam je... To je bila utakmica teže nego finale, jer smo se sastali sa prošlogodišnjim pobednikom. I mi smo favoriti, isto kao 99. Još igramo kući. Go je bio voliki, a lopta ovaka. Taj pritisak, to poneti... Jedva smo se provukli, ne smo dobili jedan razlik, ja se sjećam, ja promašio neki penal. A onda smo sačekali Mladost u finalu i tu smo izgazili, bukvalno se. Mislim, smo Mladost dobili 4-5 razlike, nije rezultat došao na trenutku pitanja, ali prosto desilo se ta jedna velika eksplozija i emocija i svega. Bilo je stvarno fantastično, onda voliš sve. Najlepše je kad sve voliš. Niko te ne nervira, svi su ti dobri, i sudija, i svi su super. To je najlepše. 2001. godine smo igrali Final Four, nažalost, nije bili smo četvrti na tom Final Fouru u Dubrovniku. A taj Bečej, dok smo mi bili tamo, izbacivao svoje igrače, pravi igrače, mnogo dece je treniralo u Bečeju i tako dalje. Mi smo u ekipi imali 3 Bečejca koji su svoje Ligu šampiona. Pa to je jedan najljepši period mog života, ja sam tada... Što bi se rekli, iz dečaka postao muškarac. Ono što smo mi znači za taj grad, nažalost, i taj grad je saznao tek kad smo mi otišli. Kad je cirkus otišao iz grada, onda su svi
manje više videli šta se izgubilo. Bečej ima ogroman doprinos u očuvanju srpskog vaterpola. I gde sve te igrače koji su posle vedrili, opuštali kišu u narednom periodu, okupio i sačuvao. Znači, nisu se rasuli koje kud, nego su bili tu. I to je bilo onda jezgro reprezentacije koja je do 2008. Osvajala što je osvajala. Imaš klubskog prvaka Evrope, najbolje igrače na reprezentativnom spisku. Imaš na izgled sve što treba da se vratiš tamo gde si bio 1988. Ali, samo na izgled. Pa negde sam pročitao, ne znam ko je rekao, možda Šoštar. Da on misli da možda to najbolja ekipa u kojoj on igrao. Bila dobra ekipa, stvarno. I mislim da je bilo zrelo tad za zlato. Ja mislim da možda bi ga i osvojili da smo se skupili godinu dana ranije. E, da smo. Činjenica je u suštini, postoji nešto što se zove olimpijski ciklus. Olimpijski ciklus traje 4 godine i to su pripreme za sledeće olimpijske igre. Neko ulazi u 4 godine, neko planira 8, a neko ima strategiju 12. Mi smo otišli u Sidnej da budemo olimpijski prvaci. Bilo je u grupi ok, dobili smo Mađare u grupi, dobili smo s Hrvatima nerešeno. Dobro smo, nismo igrali nešto mnogo dobro, ali smo igrali sasvim korektno. Mesec je četvrtfinala i onda dolazi polufinale sa Mađarima, gde ja ne imam svoje mišljenje zašto smo to izgubili, neki se saglašavaju sa mnom, neki ne. Izgubili smo tu utakmicu. Petar je dao 5 golova od naših 7. Pazi, Petar Trbović koji je jedan fenomenalan igrač. Igrač nad igračima, pogotovo na toj desnoj strani desnoruk, odbranu kako je igrao, ma bio preinteligentan. Bio on odličan napadač, ali nije bio napadač koji će dao polufinalu olimpijskih igara 5 golova od 7. I mi ne, hoću kažem, mi ne iskoristimo to, zato pričamo o Petru. Ja sa te utakmice sećam pogrešne lopte koje sam dodao i koje je Kašar presekao. Ja se tih 5 golova, pravo da vam kažem, ja sam bio u prilici i eto, postigao sveštenik i moj posao, ali ja baš iz te utakmice sećam te neke presečene lopte u nekim bitnim trenucima. A možda je ta utakmica za koju bi ja to dozvolio sebi da kažem da zaista je bila, da su zaista Mađari tad bili pomognuti na jedan način, sad iz kog razloga. To neki odnos isključenja je bio 15-6, recimo. Ja sećam nekog mog šuta isto, za nešto za nerešeno, kad išla lopta po liniji jedna druga stativa. Tad nije bilo ovo VAR i ovo. To smo gledali na snimku da je prošlo. Brzo smo se mi pokupili, brzo smo se konsolidovali i dobili Španci za 3. mesto, onako... Lako. Lako smo ih dobili. Imam žal za tom olimpijadom. Nikad prežaliti neću. Mislim da smo mi tad bili ubedljivo najbolji. Da smo mi tad najbolji igrali. Da smo mi mogli da uzmemo zlato. Eto, ponovo nismo bili dovoljno dobri u momentima kad je trebalo. Nismo odradili neke stvari kako smo se dogovorili i tako dalje. I jednostavno to... mora se plati. Apsolutno smo osjetili da smo postali ekipa i da samo treba da nastavimo dalje. 12 godina si ga tražio, ali nije to taj put. Nije. Posle Seula nestale su mape. Nastavljaš da tražiš. Putokaz je i u Mađarskoj, kod kuće rivala koji te koštao sna u Sidneju. Želiš ga u finalnom obračunu, potrebno ti je to, ali dobiješ ga u grupnoj fazi. Ali dobiješ ga. Pobediš svog arhineprijatelja. I ko ti sad šta može? Niko, ama baš ništa. Dobro, koji talas više u bazenu napravila je Slovačka, ali i Hrvatska i Italija u polufinalu i finalu, ama baš ništa. I eto, mi smo pobedili smo Mađare u grupi, vratili smo im za Sidnej i postali smo evropski prvaci na Margit Sigetu i to je bilo baš onako, tu smo onako, da kažem, zacementirali tu ekipu, da kažem, stvarno smo ekipa. Možda je ta Budimpešta bila i najemotivnija, najsnažnija, zato što se čekala. Posle Budimpešte posle su došli nekih još par zlatnih medalja, koje su se nastavile sa sledećim generacijama i to je već onda postala ipak neka vrsta očekivanog i praksa. Do te Budimpešte mučili smo se ta 4 godine. Evo ga zlato, evo i formule. Sad je treba ponavljati, treba doraditi, još par elemenata dopisati, evo je. Tačno 10 godina kasnije. Evo je. Kad smo se vraćali kuće autobusom i nismo mogli da prođemo,
od granice, kako smo išli, pa vraćali nešto u Suboticu, to od ljudi nisi mogao da prođeš. Mislim da je tad bila valjda i kod naših ljudi koji su pratili ovaj običan sveta. Samo ta potreba da mi konačno nešto uradimo i tad smo, ja mislim da je ta možda 2001. godina bila, ako se ne varam, da smo bili prvaci Evrope i u košarci i u odbojci, to je onako baš bila jedna godina onako za istoriju, to je srpskog sporta. Mi smo tada bili medijski ispraćeni, to je bilo neverovatno na prijem. Dobili smo orden Nemanje prvog reda, tada bili za zasluge za državu. Žao mi je što kroz tu euforiju, da kažemo, toliko smo se iscrpeli kroz slavlje i sve ostalo, da nismo uspeli da se dovoljno spremimo za svetsko prvenstvo. Imaš Evropu, ideš i na svet. I to radiš u rasponu od samo mesec i nešto dana. Samo u vaterpolu. Ljudi, samo u vaterpolu. To svetsko prvenstvo se igralo u bazenu koji je stavljen na teniski teren. To je bilo kao na plotni, onako, otvoren bazen, 4 stepeni voda. A onda su ubacivali taj neki led, neki čudan led koji je onda činio da lopta kliza. Ja nisam mogao držim loptu. Lopte su bile kao baloni, to kad je šutneš, kao da si šutno onaj balon koji pa jedva ide. Ha dobro, kako bilo nama, tako bilo svima, mislim, ja se ne lažem. Nismo igrali na taj način kao što smo igrali ovde u Budimpešti. Mi smo došli iz Budimpešte posle 2-2,5 meseca u Fukuoku i sad kao ajti budi svetski prvak. Izmučeni, kako zove, od prvo od tih klubskih sezona, pa je bila Budimpešta, pa kako se zove, pa je bila Fukuoka. Ja mislim da u Fukuoki, kako sam se ja osjećao, znam da nisam više mogao da šutnem, kako zove, to je ono, kao dete da uzme, znači ne leti lopta. Ono. Za sve čovjek ima ja određenu dozu energije. Kad je izbacio si. Mislim, jednostavno, treba ponovo to napuniti i treba ponovo to dovesti sve u red. Nemaš ni snage više, nemaš ovo što kažem, nemaš snage da umreš. Glava ne sluša telo ne sluša glavu. Znači, to je potpuno jedno onako, kad utrneš. I onda ide čuvena utakmica, naravno, sa Rusima, koji su hteli na fizičku spremnost da nas pobede. S Rusima igraš na tuču, te se tučeš s njima, jer su oni fizički užasno jaki, igrajte grubi vaterpoli, i to besomučno plivanje, ali smo mi bili tehnički pre svega daleko potkovani od njih. Međutim, cijela utakmica, katastrofa. I go, oni go, mi go, oni tri, mi tri, oni dva. I stalno smo bili tu. I taj lob, čuveni Vladin, zaista majstorski potez. Stvarno mi prija. Znači, tako kad date neki go, mislim, tog trenutka, to sve ide svojim tokom. Sad stvarno oka pogrešno prija tako neki go da daš u tako nekom trenutku. I tačno, ima i snima kako on daje taj lob, mi ono na njega. Tačno se vidi jedna, kako kažem, erupcija, energije koja je tu je potrošena totalno. I mi smo tu bili kao, eto, samo ušli smo u finale i... Pa verovatno jeste ta neka energija koju smo potrošili, koliko je u stvari nas ono... Možda smo se slavili, možda smo proslili to nešto prevremeno. Da smo je rešili malo ranije, do tog globa ne bi došlo i mislim da bi ekipa energetski bila spremnija za final. Jer taj lob koji se desio u posljednjoj sekundi utakmice je doveo još jedno pražnjenje za koje nismo imali snage. Vujas je totalno u pravu. Emotivno nas je to puklo debelo. Recimo, mi smo igrali Fukuoku sa Španijom finale. Oni su igrali finalnu utakmicu tako što su mislili da će da izgube sigurno, a onda su dve četvrtine ih gruckali, a onda su posle dve četvrtine shvatili da mogu da nas dobiju. I onda su nas dobili. Ništa nije htjelo da uđe, ali mislim da smo i mi postupali prvi, možda jedini put sebično. Možda da je još jedan dan više, možda bismo uspeli, ali... Ono, bila bi deda, pošto nije, onda, znaš, okej, to drugo mesto je bilo, eto, zasluženo. Mi negde, svaka naša medalja je bila baš taka, to mesto nam je pripadalo u tom momentu. Kada si u situaciji da prvi put braniš titulu i da ne daš evropsko zlato, onda neka sila kao da da sve od sebe da ti taj posao dodatno oteža. Taj tvoj prvi put biće i prvi put uopšte da u nekom sportu u direktnom duelu sa Hrvatskom odlučuješ o zlatnoj medalji.
tom tvom prvom putu biće dodata takva tenzija i nemir, takva agonija, da ćeš ga zauvek pamtiti. Kranj je poraz evropskog vaterpola. Mi smo imali strahovito težak put u grupi. I na kraju dobili, onda išli u četvrtfinale na Nemce umjesto, pa na Rusu u polufinale, to je dobro, i onda to legendarno finale sa Hrvatima, gde ni mi, ni oni nismo spavali noć pred utakmicu. Meni je uvek Šefik zapadao zato što je hrkao, zaista. Seća se da pred finale, ja mislim da je izlizao ceo tepih ispod nas, šetajući. Kako je onako noć išla, tako sve teže i teže bilo. Počeo sam baš dosta da mislim u utakmici. Ja sam naravno onako legao, pokrio se ovako do očiju i pravio se da spavam. U stvari sam ga čuo kako uzdiše i kako šeta. Nisam toliko poznavao igrače Hrvatske kako ko šutira, to je bila jedna nova ekipa, znao sam par njih. Nije ni tajna da je pušio, pa ajde i to da kažemo, seća se da mi soba bila kao pušiona. Prvi put od rata igramo finale sa Hrvatima u bilo kom sportu. Ko izgubi utakmicu, bolje da ne igra to evropsko prvenstvo. Bez obzira na sve, meni je to sve bio doživljaj. Ja to ništa nisam toliko traumatizovao. Onda posle uvjetu sam uspeo da se dogovorim sa našim čovjekom koji je bio zadužen za snimanje utakmice, da mi izvadi sve njihove šutere ujutru, i onda sam bio onako dosta mirni. Kad smo došli pred to neko predstavljanje, čuli smo da se dešava svašta po gradu, ali nismo imali predstavu šta je to, dok nismo došli na bazen. Čuje se glas iz gledališta kao u Lepa sela, Lepo gore. Čedo, četnici, sad ćemo da vas koljemo. A stojimo, ja i Dejan Savić, čuo, i počinjemo da se smejemo. da, gde mu to pade na pamet, gde se sjeti. Navijači, ko navijači, navijaju kako navijaju. Sad, da li će na vrbi ili na žicu, mislim, uopšte te ne pogađa. Sjeća se da krenemo i da izlazimo, da smo kao rastegni, kao balje mantile vaše. Da ne pukne u glavu. Al to. Jedini upaljač i mene pogodio uvoja na levu umu, ali nisam čuo ništa za vreme utakmice. Sam se ja našao pametno da skinem, da ja teram nekom inat i da skinem kapuljač, a svi su naši igrači nosili kapuljač. Gde ne znaš da li s ponosa da staviš kapuljaču ili da skineš kapuljaču, pa staviš kapuljaču, onda Dača ti kaže daj skini bre tu kapuljaču, budi ponosan, ti skidaš kapuljaču, onda Deki kaže ba dobro stavi kapuljaču, pa hoćemo da stavimo kapuljaču, nećemo stavimo kapuljaču, gde kao što su sigurno drugi rekli, leti svašta prema tebi. To su se pijeni drogirani ludaci. Znaš što su sve došli ovi sa Primorja dole, veruj mi, grozno je bilo, grozno. Dogovorili smo se da šta god da bude, ne smemo da gledamo u patos, nego u pod, nego da uhvatimo jednu tačku i jednostavno ponosno onako da stojimo i da pokažemo da se nismo upiškili. Sećam se da su Vujasa prozivali, pošto je valjda neko bio iz publike koja ga je prepoznao još dok je živeo u Rijeci. Strpeo sam dosta tog ličnog i tako dalje i počeo sam da psuje majku. Ja sam počeo da psuje majku, recimo, kako sam izašao, stao, sad ide to predstavljanje, pa ne znam, bio je himne, pa... Znači, ja sam sve vreme psovao majku. Ali onako, poluglasno, onako. I to mi je bio jedan onako... Da, viču, i sad sam ja to psovao, kad se završilo, dao tamo, ono, skakljede. Zastavica, ovo, ono, skočio u bazen i tu sam završio. Nijedan Srbin ne voli da igra pred domaćom publikom. Ali zato, pred tuđom, još kad te vređaju, mislim da je to... Oni ne shvataju u suštini da su oni nama ekstra igrač, a ne da nas sputavaju u tom. Ona utakmica je bila totalno suluda, oni su sve vreme vodili dva, tri razlike u jednom momentu i onda mi krećemo da istižemo kad niko ne veruje u to. Igro je Šimenc, legendarni Dubravko za hrvatsku reprezentaciju i neki od bitnih napada držao je loptu, a Čire je bio sa strane i govorimo Dudo, kako ga zovu ovi saigrači. Ovaj je mislio da mu je Čira saigrač i bacio njemu loptu. Sećam se jedan usporeni snimak. Hiniću ide lopta na stativu i Šele mu jede loptu. Branimo sa dva metra, to je bio čist god, tu bio gotov, utakmica gotova. Znači, niko se ne seća danas meni mnogih stvari, ali se te utakmice sećaju. Šele, brani, mi vamo, dajmo go, ulazimo u produžetke, produžecimo, onda mi
kako kažem, moji su, da su oni pali psihički, fizički, i rasuli su se. I u tom momentu sam imao neki osjećaj da više ne možemo da izgubimo. Da smo mi vodili 3-4 razlike, mislim se ne bi završilo. I mislim se utakmica završila samo zato što smo mi njih okrenuli u bukvalno u par minuta. Mislim da su imali normalniju publiku, da su imali mnogo veću šansu da nas dobiju, jer su igrali jako dobro Hrvati to takmičenje. Mi smo dobili utakmicu i onda je krenuo haos, mislim, taj koji je bilo očekivan. Kad krenuo cijel taj haos, oni su, Duda Šimenc je tada igrao, oni su izleteli svi, oni su pokušali da izustaju, ovi ste li njih da pojede, ovi ste li njih da prebiju. Kako ti kažem, oni su u jednom momentu spašavali svoje glave, ali su inicijalno oni izašli i krenuli da pokušaju da zaustave tu razularenu masu. I onda je doletela ta neka baklja meni u glavu i okej, mislim to. Kad su počeli da lete kamerici sve, mi smo uskočili u bazen, jer je lakše da se na taj način odbraniš. Nismo se mi to uplašili. Bili spremni ako to oni ulete, mi bi to ušli, branili bi se. Mastrina skoči u bazen, mi ćemo da podavimo njih 200. Ono, na kraju bi se svima pobio, ono, najrađe, ušao tamo i završio kakvo finale. Ove, veće su nam šanse da nas 15-ak se suprotstavi njima 50, 100 ili 200 u bazenu, nego na suvom. Ali ako gurne onaj mali semafor u bazen, nas 13-oro, samo ćemo da se izvrnemo na opačka. Bilo bi i takvih, ja vero. Vidiš, brate, oni mi ukrstili očima, da ne znaju gde su. Ne znaju mi oni ni da li jure Srbe, da li jure Amerikance, da li samo da jurimo neko. Počinje čuvena u suštini tuča gde su hrvatski navijači napali hrvatski igrač. Boris Tadić tada je bio, on je bio ministar odbrane tada, krenuli joj njegovi da vade pištolje. Znam misli da je, ne daj Bože, da neko. Jer su tamo na toj tribini, na tribinu uleteo je neko, uleteli su Hrvati na tu kao VIP tribinu, oni su bili na ovim ostalim tribinama, to na tu VIP tribinu su uleteli. I onda neki naš krenuo da ih slaže, neki naš koji je tamo u Sloveniji ima neku školu, nekom fuje, tepo, lupam sada, neke političke veštine. Pljas jednog ovaj pada, pljas drugog ovaj pada. Su padali kao sveći, ja gledam što radi čovjek, ali pazi, jednom ih sam udara. Dobro, oni sad dolaze za, ovaj čovjek zna i spreman. Ima ta fotografija jedna čuvena, gde mene doktor zašiva, a ja sam nešto kliberim, kreten. Mi smo razočarani, recimo, ponašanjem čuvene Lene, koji su u suštini pobegli sa lica mesta. Nije bilo dodele medalja, nije ništa. Nama su medalje udelili u jednoj sali u hotelu. Zašao mi da ga udario medaljem u glavu, onog za koje je bio od onih tih rukovodioca Lene. Ništa, to se završilo tako što nikad niko ni za šta nije odgovarao. BMTA sport, znaš. To nije sport. To je sve, samo nije sport. Mislim da je ta utakmica donela vaterpolu najveću popularnost na kraju. Nikad medijski ne možete da budete proplaćeni protiv bilo koga drugog kao tada, pogotovo što to bilo prvo finale, najgledanija utakmica u istoriji vaterpola na ovim prostorima, nije slučajno bila najgledanija. To je bilo cela Srbija gledala, cela Hrvatska je gledala. Mnogo polomljenih televizora tamo. Mi smo bili smešteni, znači, u Brdu kod Kranja, gde smo dobili informacije da se određene grupacije hrvatskih navijača skupljaju na autoputu da bi sačekali autobus, da bi nas kamenovali itd. Vlada Srbije, Crne Gore je poslala avion, tako da smo mi preskočili sve te prepreke i jednostavno uživali u jednom stvarno slavlju koje je bilo euforično. Dolazim na aerodrom, vidim drugare iz kraja, iz škole, ono, ne znam, rodbinu, neko, vidim šta se ovo dešava, bukvalno. Mi smo to večer sleteli i naravno, pa smo slavili i onda najgora su ti dočeci sutradan, smo mi svi olupani posle izlaska. Biti dočekan u takvom jednom trenutku gde neki tadašnji procene, da li su istinite ili ne, da nas je dočekalo 100.000 ljudi ispred tadašnje savezne skupštine pod takvim nabojem i takvim okolnostima, gde je Ćira došao sa mikrofonom i rekao, pa mi imamo našu pesmu, pevaće Vanja
i da mi neko da, da mi neko da mikrofon da nemam pojma u tom trenutku, pritom ja sa mojim glasom ovakvim kakav jeste, da daleko od toga da se ponosim, da se latim mikrofona i da je mogla zemlja da se otvori u tom trenutku, mislim da bi sam uskočio u tu rupu i samo da nestanem iz tih okolnosti. Tamo raste za komoće.